Ulaganja u infrastrukturu Niške banje potpuno su prestala, a i objekti koji su završeni nisu stavljeni u funkciju, izjavio je šef odborničke grupe URSA Branislav Jovanović, obilazeći ambulantu u banji. Prosto je neverovatno da već dve godine ambulanta ili bolje rečeno dom zdravlja u Niškoj banji ne radi i nije u funkciji. Grad je uložio u 1000 metara kvadratnih oko 70 miliona dinara. I ono što je karakteristično za Nišku banju da je potpuno stao razvoj Niške banje. Poznate su u prethodnoj lokalnoj samoupravi investicije koje su realizovane kad je Niška banja u pitanju. Čelnici grada kažu da je projekat ambulante u Niškoj banji urađen bez kadrovskog plana i da potrebe meštana može da zadovolji deo prizemlja objekta.